Kako je to izgledalo u Istri, tačnije u Novigradu, kad se setim jako lepih dana, nekada davno sam u Istri bio baš u Novigradu, jedan od prvih svojih nastupa 2013. godine sa Eurocrem Barabama i u lepom sećanju mi je ostala cela Istra od Poreča, Novigrada, Pule, Umaga, gdje kažemo, gdje reči ne uspevaju, tu su uspevala, tu uglavnom uspevala muzika. Muzika i ovako da. Nešto drugačije smo snimili sa našom drugaricom Moskom, odlično je bilo izbor Istre godine, tako da vidjet ćete sutra nastavljamo, imamo još priloga, ali danas kad smo spomenuli muziku, današnji dan, onako posljednji sat današnje emisije, ulazimo u pozitivnu energiju i iz dobro u pesmu, a to je, moram da kažemo, danas sa nama gostima jedna mlada dama, Bojana Mihrimah, koja nam dolazi iz Hamburga, rodom je iz Kragujevca. Ona će nam predstaviti sebe kroz pesmu i kroz svoje pesme i naravno pevat će nam uživo uz pratnju na harmonici sa Milanom Veselinovićem i naravno njenim tekstopiscem i prijateljem Goranom Kostićem, ujedno i radio voditeljem. Oni su današnji naši gosti i ja vam želim dobro jutro ili dobar dan. Dobar jutro, dobar dan. Dobar dan, Bora, tebi i Stefanu. Hvala na pozivu u emisiji. Hvala urednici, režiji i celom timu Red televizije. Da, eto, Gogi, drago nam je to da si došao i ti ovdje kod nas i da ćemo malo da se družimo i da pričamo onako malo o što se tiče naše strade i show biznisa. Ali prije nego eto, što počnemo s tobom, dame imaju prednost, moramo eto, naravno, da predstavimo Bojanu. Bojana, možda da se predstaviš odakle dolaziš, to ja sam nešto ukratko rekao, koliko se baviš muzikom, koliko si pesama snimila? Pa imam snimljenih 10 svojih pesama, od poznatijih je pesma Cash Cash, to širi auditorijom već zna. Kako ne, bila je na ovoj, kako se zove, Brahna neviđena. Tako je, tako jeste, je. Bila sam ovaj, u ulozi kume. Kume, tako je, da. Tako je, jednoj koleginici našoj. Iz Kragujevca sam, živim u Hamburgu, na relaciji Srbija-Nemačka, tako da, eto, svuda me ima. Da, eto ga, i kolega, to Milanče, nam dolazi iz Batajnice. Iz Batajnice, da. Isto, jeste kolege, nastupate zajedno? Naravno, tako, družimo se i sarađujemo s vremena. Poznajemo se, tako. Sarađujemo i... Hvala Bogu, eto. Otprilike smo iz sličnog staža. I ti si isto mlad, perspektiva na dugog staža muzičku. Tako. Pa ne, baš ni previše mlad. Preko 40 godina. Pa dobro, izgledaš mlađi, evo. Očuvan si. Tako je. Dragi muzika, naši, muzika na štit. Da, dragi naši gledajci, vi možete da pišete slobodno na 0677-003700 i da baš pitate eto, Bojanu što god budete poželjeli, Gorana. Oni će vam eto odgovarati na pitanje i ispunjavati vaše želje da će Milanče svirati na harmonici. Eto, moram eto počnu ovako, Goranče, te pitam kako, koliko dugo sarađuješ sa eto, Bojanom i kakvi su eto vaši planovi dalje u karijeri njene? Pa eto ovako, ljudi u mediji znaju da ja i Bojana se dugo poznajemo, da sarađujemo više od 10 godina, da planiramo naravno da radi kod mene nove pesme, ja sam i njen PR. Tako da... Ti su ono i PR i PR i radi sve na estradi, Boro, što da ti kažeš. Multifunkcionalan. Naravno, mogu da kažem da imam i naravno saradnju i sa Grand produkcijom i jako mi je drago što se Grand vratio na Pinku. Tako je, nama je isto drago što si ti danas došao ovdje kod nas u goste, toliko puta smo se sreli i na Vašaru u Obrenovcu, ti si inače iz Obrenovca. I moram da kažem, eto, sve reči hvale za tebe, Goranče, koje si pesme sad u planu, kakav pa, stil sad je modern da se piše, kakvi su pa, te tekstovi? Pa kako, Boro, s obzirom da se ponavljaju reči, vidio si sam da su pesme, uglavnom danas moderne, avioni, kamioni, kola, Rolexi, ovo je moj Rolex, ali meze, ovaj, Rolex i to, da li ti pišeš više ljubavne pesme, ono je po starom, ono tipo onako stari kroj, ili si više na ovaj moderni fazon povuk? Pa znaš kako, Boro, to sve zavisi od pevača, od pevačica, kako oni traže, tako mi radimo. Ja imam tim koji radi 30 i više godina na estradi. Ovim putem pozdravljam, naravno, kompozitorku Jasminu Jakšić, tekstopisca Milenka Jakšića i aranžera Dragana Stupora. Imamo dosta hitova koji su možda rađeni, ali ljudi ne znaju. Možda naprimer, kažeš to, koji iz naših studija je izašla pesma, na primjer Šabanov princ na konju belom, tebi koja si otišla, Ninu Rešiću, sve si mi zabranila, Luisu, sve si mi zabranila, da ti pisma pišem. Naravno. I eto viš koje su to pesme, princ na konju belom, svaki čovjek ima slabosti i mane. Tako je. To su tvoji tekstovi ili tvoji kolege? Nisu moji, od mog kolege Milenka. Mislim, ja sam počeo i u početku da radim sa Ivanom Gavrilovićem, sam u početku malo počeo. Ozme, 200 na sat. Pa nisam radio na 200 na sat, ali mislim se nisam započeo bio sa radnju kad sam počeo, kad sam upao, mislim, u muzici i onda on me nekako uveo u to. Hoćeš to da džuskam, da lomim celu noć. Tako je, naravno. Eto,
Biće prilike, naravno, da dođemo jedan dan i sa Ivanom Gavrilovićem. Naravno, jedan čekamo, skoro smo ga sreli u Gnezu, eto i baš je sad humanitarni koncert pevao, svaka mu čast na tome, veliki pozdrav za njega. Ali eto, si napisao neku pesmu Bojani? Bojani nisam, jer ona stalno... Ja sam malo specifična. Ona je malo specifična, tek je u Beogradu, tek je u Kragujevcu. Kakav bi stil pesma za nju? Pa ona više voli brže pesme, kao što je njena pesma Cash Cash. Ona ima u planu da radi duetsku pesmu sa Zoranom Šumadincem. S kim? Sa Zoranom Šumadincem. Sa Zokim Šumadincem, eto. Ko ćeš snimiti kao nešto, u kom fazonu će biti ta pesma? Pa nešto između autotuna i mog keša, nešto ćemo već vidjeti. Znači, autotun... Biće to... Savine, šta te asocira to autotune, keš? Inače, autotune mene asocira na moj prvi neki show program koji sam imao s tu pesmom koja nije bila vezana za ples kojim se bavim. Zato što je ta bio neviđeni hit, sad je on odradio i... Remix je odradio i pesme, pa će vidjeti kako će to izgleda. A verujem da ako se spoje dva hita, da može bude samo još veći hit. Naravno, to me se nadam. Znači, bit će nešto između to, to ćeš ti napisati tekst. Naravno, naravno. Pa, možete opet nešto uživo da se predstavite našem, eto, gledajte vam da uposlimo malo i Milančeta. Izvolite, onda čujemo Milančeta i Bojanu. Mala gama, izvolite. Ajde. Nekada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce. E kada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce, potala su stene. Opet imam razloga da živim, razloga da se smejem, pa makar i da. Opet imam kome da se divim, nekog da mi zgreje glana, glana. Svaka čast, ovo je samo zagrevanje, ali ste ovo omiljene pesme to pevaš od Zorice, od Ane Bekute. Tako je, da. Volim da slušam Anu. Koje ti najviše voliš da pevaš? Pa volim južnjake, volim ove, malo ove novitete, malo sve volim. Ja, ispratili smo eto dosta i tvojih snimaka i tvojih pesama, eto, nažalost, trenutno neki ne možemo možda pustiti, možda u pozadini zbog, zato što trebaš tek da snimiš. Tako je, tako. I spot, vrckave pesme, brze, za igranje, više voliš znači taj neki fazon? Volim malo moderniji fazon, a generalno pevam i Anu i Stoju i Šemsu i Cecu, sve ovo što se sad traži. Da, evo naši dragi gledajući te pozdravljaju, evo vi možda pišete, Valentina eto, pozdravlja sve u studiju, kaže ako možeš nešto posle od Jane da otpevaš. Može, zašto eto, da ne? Eto možemo neki, eto kasnije morate odmah sad od Jane, eto mora pitao Milančeta, Milanče imaš svoj bend, s kim nastupaš ovako uglavnom? Generalno imam i krug saradnika, imam i svoj bend. Krenuo sam sad neku svoju priču, nadam se da će se uskoro pojaviti promo materijal, pa će se malo više čuti za mene. Evo, mi imamo jednu našu rubriku koju svi jedno čekate i obožavate šta to Srbija ima da kaže. Pre nego što odemo na to, ja bih morao pitan Gorančeta ako u kameru. Gorane, imaš 15 sekundi da kažeš šta god hoćeš u kameru. Evo, izvolite. Šta god želim. Da, izvolite. Pa, najviše bih volao da... Da vlada mir u Srbiji, da budemo uvek živi, zdravi i veseli i da muzika vlada celim svetom, to najviše želim svima. Eto, čuli ste što je Gorana kaže, sad idemo da čujemo šta to ima Srbija da kaže, vraćamo se. Da mi je neko rekao da će biti u današnjoj emisiji šta to Srbija ima da kaže, ne bi poverovao ni samom sebi, ali prošle nedelje je bio kolega Filip. Eto, danas smo i mi bili. Ono što sam ispričao, mogli ste da čujete istinite priče, ono što vam je na duši, uvek možete da ispričate u zavisi u kom se gradu nalazi, hoću da kažem, znači, kamera, naš narod, prosto ljudi, kogod naleti na kameru i na našu ekipu, hoću da kažem, može naravno da sve što mu je na duši da kaže. Evo, moramo da pitamo i Bojanu, šta je tebi na duši, šta bi ti sad ovako rekla našem narodu? Šta našem bi, narodu? Ljudima, kome god hoćeš odati. Moja poruka narodu je samo da se vole, da šire pozitivnu energiju, ljubav. Ovom narodu samo ljubav kvali. Samo ljubav. Da, tako je. Mi smo suviše zatrovani nekom mržnjom, bar to je neka moje viđenje sad. Možda grešim, ali mislim da ne grešim. Pa dobro, zato je našem jutarnjem programu nema takvih tema, sve je ovako pozitivno i veselo. Pa zato kažem, samo da širimo pozitivnu energiju, to je bitna stvar. Pa evo, uz neku lepu pesmu, onda ti možeš i da proširiš energiju i da zapevati. Može, ajmo, od Jane, pošto je jedna devojka tražila. Da, evo, poruke stižu. Evo, može, para par. Thank you.
tu i ja da delimo uvek sve, to je suhina. I dali smo zakletvu obraz na obrazu i najavi u snu dobru i slu. I dali smo zakletvu obraz na obrazu i najavi u snu dobru i slu. Bara, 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 bar, istava da isti žar i ja uvek bar, uvek bara, bar, bara. Evo, Luka se javlja, kaže, pozdrav za pevačicu, dakle, ona liči nam na Teju Tajirović. Eto, budi super. Hvala puno, ja Teju jako volim, tako da, eto, hvala lepo. Da, si je to ispratila te koncert? Jesam i baš sam joj ostavila komentar, oduševljena sam, stvarno je napunila taš majdan i... Da li to možda planiraš jednog dana, tako i ti? Pa znaš kako, Boro, ja nešto, ništa nije nemoguće, da, ali nisam baš ovaj, jesam ja na estradi, ali malo sa strane, što kažu godinama. Šta više radiš, kafane, klubove, pa, diskoteke iz veselja? Radim sve, i diskoteke, i kafane, i veselja, s obzirom da se ja bavim i ugostiteljstvom, tako da ja nemam baš puno vremena samo estradi da se posvetim. Kad kažeš ugostiteljstvo, imaš restoran svoj? Kafić, nekad zapravaš u svom kafiću. Da, svako večer pevam u svom kafiću. Stvarno? Da, pored mog benda, evo ovim putem i pozdravimo kolegu Nenada i Bojana iz Srđana. Tako da... Oni sviraju tvom kafiću sviraju, i ti... Oni sviraju, a ja pevam. I ti kažeš kad je Fajrond, nema. Sve, sve. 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 Počni, završi, kreni. Sad kreni, sad stani, može to, to ne može. Se desi nekad kao ono, konobar, jedno puna kafana, kafić pun, ne mogu da stigne, ti uzmeš i doneseš i piće i zapevaš sve. I sve. Menjam i piksa i nosim da. Čaše, flaše, nešto je neophodno. Morati da proverimo jedan dan, da ovdje je lepa ekipa Red televizije, da usnimi lepo Bojanu, da vidimo što ona radi tamo u kafiću. Da, da reci mi, jesi više dobijala bakšiš možda na pevanju ili kad si nosila piće? Pa dobijam ja bakšiš i kao konobarica pa u svom objektu, dobijam i uveč kao pevačica, znači, tako da je meni dobro i besta šmajdana, što kažem. Znači, pa dobro je to, mislim, nikad dobro, to je više i prestiž, eto vidjeli smo tako, to. Tako je, tako. Ali je bilo izvanredno, propratila sam malo, tako da se meni generalno i lično svidjelo. Svidjelo? Da, da. I kaži mi, kad može to pita urednica naša, ona iz Kragujevca, inače kod Gruža živi, blizu Gružanskog jezera, gdje je Woodland. Znaš gdje? Kako ne znam, da, sad je ovaj neki koncert tamo. E, ona bi da dođe u kafić, kako se zove, možda slobodno kažeš tvoj... Stage kafe, ovaj, Kneza Mihajla 275, tako da... Pa to je u centru blizu. Blizu centra, tako blizu centra, tako je. Eto, je blizu, to nije put ka Korićanima, pitanje. To je put prema Gruži. Prema, pa, eto, čujete, to je ka vašem putu. Da, može nam lepili su nano Gružanke devojke jedno da zapevamo, može? Pa zašto? Pa može, ajmo, lepili su nano, ajde za Gružu, idemo. Lepili su nano Gružanke devojke, lepili su nano Gružanke devojke, devojke iz Gruže, lepe su ko ruže, devojke iz Gruže, lepe su ko ruže, kad kolo se igra i frula se svira, svaka ta sve, to obiš kako to spontano, ali ti traže u kafiću tvoje, bude nekad i ovako neke stare pesme, narodne dvore. Da, pevaju se i dvojke, pevaju se i noviteti, i zabavnjaci i narodnjaci, što ja šta kažem, od Silvane do Nirvane. Ja rekla si, eto, šta voliš, koje pevače najviše pevaš, a koja je sad to pesma najzastupljenija kod tebe u kafiću? Da li postoji neka pesma koju si ti onako probila, kažeš, da si po tome prepoznatljivi da mora da pevaš, da nije? Pa znaš kako, ja sam probila više ovako pevača kroz moj lokal da malo krenu da se bave tim poslom. A što se tiče sad generalno neke pesme, sve pesme su hitovi. Sve? Sinan Sakić, ne znam, Mile Kitić, Jana Stojaš, Emsa Ceca, klasika. A se peva nešto te sad, traže? Da, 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 peva se onaj Balkan, Nek noća zgori Balkan i tako da. Te stvari. Tako je, ovaj novi, još uvek nismo ovaj poskidali ove nove pesme, ali biće. Meni se jako sviđa ona njena pesma Balada Budalo, tako da, eto, da. Tam je posebno nešto. Goranče, eto, čuo si, pa kakvu pesmu možeš to da napišeš i za... Da, dobio ideju. Naravno, dobio sam ideju. Mi smo baš u pregovoru oko nekog teksta i oko muzike, baš o nekoj rumbi razgovaramo i može da se desi u septembru, oktobru da bude gotova pesma. Da. Ja to obično sebe častim od rođendana do rođendana po nekom pesmom. Da. Evo, pita Željka, po kojim ćete šatorom biti u Obrenovcu za... Pa vidjet ćemo, tu nam je uvijek naravno naš drug Jera Ojdaniš, tu nam je Vera Matović, tu nam je dosta pevača, Aca Ilić, Biljana Jevtić. Pa evo, kad si već kod Ere, možeš jedno, ne bi dao svoje selo da zapevaš jedno, eto može. Ni Šajkačar, ni Jeleća, eto te čuje strofu refrenu. Može. Može, no, ajde, idemo, može. Ajde da probam. Šumadio, ko bi tebe ostavio, ajde, može. Jaj, Šumadio! To je to.
kuće, ne bi dao svoje selo, ni šajkaču nije leče, a mi dao podatnije, u kome se štima peče. Šumadio, šumadio, on je tebe ostavio, šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, šumadio, on je tebe ostavio, šumadio, rodni kraju moj. Evo, Saša Popović te pozdravlja, kaže veliki pozdrav za naše Gorana, kaže nije znao da znaš i da pevaš. Pa eto, natrao me nekako Bora i Stefan su me natrali da pevam. Kažu da je vesela emisija i da mora da se peva i ja sam eto zapevao. Da. Zašto da ne? Eto, Bora, znači uvijek zanimljivo je kod vas u kafiću, to je nastup, jer samo radiš kod sebe u kompani? Pa radi mi ove gostovanja tako kad me pozovu, uglavnom sam po inostranstvu, manje više evo ovih zadnjih par vikenda sam ovdje u Beogradu, kod jednog mog prijatelja u Rakovici, evo pozdravljam ovim putem Miki Jelić. Pa pozdravimo Drvce, kafana Drvce, pozdrav za Mikija, za Drvce, za ceo personal, vidimo se i ovog vikenda sam tamo u nedelju. Pa tu si, znači, u kraju. Tako, nedeljom sam ovaj... Za veliku gospojinu, uglavnom tu u Rakovici, znamo da je veliki vašar, dan uoči velike gospojine, 28. augusta. Uglavnom, ljudi prespavaju tamo na travi i sutradane to dočekaju, da kažemo, taj veliki praznik. I s obzirom znamo da većina ljudi se spusti kod njega u kafanicu. Tako je, tako je. Lepo je ovaj, lepa je atmosfera. Tako da družit ćemo se i ovog vikenda. Da. Ajmo idemo na jedan blok reklama i pa da zapevamo ponovno u studiju. Zanimljivo je ovdje kod nas i kažem pozitivna energija i atmosfera, kako je ne bi bila gdje reči ne spevaju muzike, govori, za to se pobrinuo Milanče za harmonikom Bojana koja peva i naravno tekstopisac Goran koji eto pozdravlja i pišu nam naši prijatelji, evo i njega pozdravljaju, Isidro Zečirović, trubači koji su eto pevali i svirali i kod mene u spotu pesma Plavuša, obrada koju smo radili svakim čas i na tome što su došli i bili su na finalu Zadruge. Tako da. Eto, baš su te Bora pohvalili, rekli su da je bilo predivno na snimanju tvog spota, da si bio dobar domaćin, da je vrhunski bio provod, da je isto bilo u Zadruzu fenomenalno i da su jako zadovoljni sa tvojom saradnjom. Tako, eto, ljudi, i uglavnom danas, evo, kakav je danas moderan stil i pronaći pevača, kažemo, njegov stil pevanja, s obzirom da neko snima prvu pesmu gdje hoće gradi karijere, evo to, na primjer, kao sad Teta Irović, koja je malo ko je verovao nju, sećamo se u Zvezdanima Granda, kad je rekla jedna pevačica, znamo svi Karleuša, da ne može, kao da neće postati zvezda, pa evo, vidjeli smo sad, mnogi me zadali domaći zadatak, neko samo sa dva albuma, pa to, možda nam kažeš, koji je to put? Pa znaš kako, ja moram da kažem da ja volim da radim i sa decom koje imaju, na primjer, i 7 godina i 8, i 11, i 14, i 15. Ja sam, na primjer, počeo da radim i sa malom Zoranom Mićanović, dok je imala 14 godina. Njen sada je veliki hit. Sikter by. Da sam i ja odveo, na primjer, na jednoj emisiji, da posle nekoliko emisija nisu je baš nešto baš prihvatili, ali kada su čuli da se lepo provukla kroz Zvezde Granda i da je jako lepo pevala i da ima dobar hit, odmah su je svi tražili. Gorane, dovedi na malu Zoranu, izvini što nismo verovali. S obzirom ti si kao i Pjeri, kao radijski voditelj, radio na radio stanici u Kragujevcu, mislim. U Kragujevcu bio naravno Dragane Mirković, da sam je radio kao radijski voditelj, da imamo naravno i danas danju jako lepu saradnju. Da su i moje kolege isto radili Dragani dve pesme. I eto, volio bih, na primjer, da naručim jednu pesmu od Dragane, ako može da nam Bojana otpeva. Može, Bojana, izvolite. Može. Dragana Mirković. Eto, pozdravljamo svi Draganu ovim putem. Koju hoćeš? Koju god hoćete, možete... Plači zem, može. Može to. Ili šta god želite. Šta god želite. Šta god pa na pamet. Ajde sama, kao list na vetru, to mi je. Može. Ja drugu ljubav posle tebe nemam, dobro znam, a boli sve kad pomislim na tebe. Kao jedno mi smo bili, volela bih da doživim, pa još jednom oči da ti vidim. Sama kulis na ledru, sama na ovu.
Hvala vam puno, dragi naši gledalci. Mi smo, današnji gosti su nam bili Goran, Bojana i Milan. I vidimo se već sutra. Uživali smo, vreme nam je proletelo. I vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav svima, čao. Pozdrav, uživajte. Pozdrav, pozdrav svima.